Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, mi nastavimo s ovom sjajnom igricom, a to je Minecraft. Kakav je bre ovo čudan zvuk, kakav je ovo čudan zvuk, da li je to kiša, da li je moguće da je kiša, ja tamo htio da popravljam kuću. Da, to je prokleta kiša, koliko vode, a zašto pada kiša, pa šta ćemo radimo sad u ovoj epizodi, ja sam bio smislio, o čovječe što je ovdje mračno, čakaj bre, nećemo dozvoliti da vas mrak pojede, da vas mrak pojede. O bože moj, danas sam mislio da popravljam kuću, ali pada kiša i mnogo onako čudan zvuk i težak za igru, mislim nije težak za igru, nego je malo ono problematičan po vas, ima da vam krče zvučici, možda vam čak i probiju zvučici zbog ovih epizoda, tako da ćemo ići dole u rupu, da vidimo šta imamo to na Minecraft preživljavanju, da vidimo da nisu došli neki novi creeperi ili neki novi ludaci. I ja kao što vidim, ja sam čoče mnogo ogladneo, a šta imam da jedem? Imam samo da jedem ovo trulo meso, pa ajde pojest ćemo ovo trulo meso, ja mislim da će nam značiti nešto, ali dobro, izgleda da neće to biti trajna opcija da jedemo ovo meso. Ajmo mi dole da vidimo, da pronađemo, opa, jel se to čuje nešto? Ne. Da pronađemo nešto da jedemo. A šta možemo da pronađemo da jedemo u pećini? Pa možemo da pronađemo, na primjer, mišovi od pole kile kuzec. Šalim se bre. Ne možemo ništa. Pa ajmo naći ćemo, ajde da uzmemo neke rudice. Opa, super, imamo tu kramp od metala. Ajmo da kupimo neke rude, pošto napolju kiša pada. I teško je raditi po kiši, znači hoću da pokisem, da se prehladim. Poslije navučem neku bolešćinu i poslije mi se promeni glas kao sad što mi se malo promenio. Ne znam da li primećujete, ali malko mi se glas promenio jer me grlo... Opa, kakvi su to zvukovi? Jer me grlo boli jer sam mnogo jeo, što kažu braća Englezi, ice cream. Ja mislim da je ice cream. Jel ice cream beše se zove sladoled? Ja mislim da jeste. Jeo sam mnogo sladoleda i prehladio sam se i sad mi je grlo otišlo u tri lepe, ali dobro. Ja kad pomenu smo ice cream, ja mislim da ima neka poznata pjevačica, ja mislim ime Hyuna, ona je čak snimila s onim čovekom PSI, onaj, nemam pojma, ja mislim da se tako zove, što je Gangnam Style snimao, on je snimio s njom čak neki duet ice cream, pa eto i to lepo da pomenemo da se zna. Kao što vidimo ovdje, mnogo mi mlatimo ovim pevačima, ovim stranim pevačima i to onim korejskim, ja mislim da je onaj Korejanac debeli najmali. Kaki je mali ko prase. Ajmo bre da nađemo negdje ozbiljniju neku rupu gdje ima nekih ruda. Pošto ne mogu da pravim. Je, stani čoveče. Ili ja to nemam? A, ima da napravimo. Kako bre nemam. Ajde, napravit ćemo baklji što je više moguće, 20 komada. Pa ovo, ja mislim, Crvena zvezda, Partizan ili Zagreb, Dinamo kad igraju, ja mislim da nema više baklji. I čekaj bre, mnogo mlatimo praznu slamu. Kao što vidimo, ovdje nema nešto baš posebno u ovoj pećini. Pa ću se ja vratiti malo natrag da vidim, da pronađem neko drugo mjesto gdje mogu proći i vidjeti neke nove stvari. Čak možda nađem neke dijamante. Evo je ova prokleta muzika, svi kažu kao kad se uključi ova muzika, pa čovječ isključi muziku. E pa neću, meni sasvim odgovara ova muzika. Znači ja obožavam ovaj stil, obožavam klavir, šalim se bre, nemoj da se primate. Je, stani, ajmo ovako. Je, prošli put, da pomenem, kad sam snimio kako prdnuti u Minecraftu, pola ljudi je mislilo da to može, pola je mislilo da ne može. Naravno da ne može u Minecraftu, nego ja imam tako neke šašave ideje koje ću ponekad snimati. E, stani, zašto bi ja trošio ovaj metalni kramp kad mogu sa ovim krampom lepo da radim? Neke ideje će meni tako padati na glavu, pošto meni je glava puna ideja takvih, ali i sve šašavih, nema ni jedna normalna. Tako da, bit će neki idejici dalje, vidio sam da vam se svidjelo. Znači, bitno je da je se ljudima svidjelo, ali dobro, ja mislim da niko nije smislio onakav klip.
ovdje kod nas u Evropi ili ti na Balkanu, a čak ni u svijetu. Znači, nema niko takve ideje kao Serbian Games BL. E, mi ćemo ići malo dublje dole. Ja bih dođen dole do kraja. E, čuj se lava. Čekaj, a moram stavljati baklje, pošto je mnogo mračno, opet čoveč, opet sam ogladneo. Moram izaći napolje da jedem, ali dobro, za sad će poslužiti ovo trulo meso. Jeste da nije ukusno, znači, znate kako je trulo meso? Pa dobro, ne znate, nikad niste jeli trulo meso. Dobro, imat ćete i to prilike, kad odete u neku propalu mesaru, šalim se. E, ajmo dole nizbrdo, mnogo se mi zezamo, ajmo malo muzike, ovaj, Chopin, Beethoven, šta je ovo, slabo mi je išlo muzičko kad sam učio muzičko, ali dobro, za tu dvojicu znam, onaj jedan bio gluv, e, to je bitno. Čekaj, ovdje stavimo. Ajmo dole, polako, ja mislim da će meni krampova nestati, ali ćemo mi napraviti bre nove krampove, nema da misli kramp. Ne, šta je to? Ole, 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 ole. Stani Mišu, smiri se. Neću. Čoveč, našli smo dijamante. Dijamante, znači tu je lava negdje. Ajmo polako oko ovih dijamanata, polako. Koliko sam imao problema oko tih dijamanata. Stani. Ovako, ajmo stavimo ovdje baklicu da se to lepo vidi. Već, e, izgleda dva komada imaju. Ok, super. Ajde, očistit ćemo sve oko njih. E, samo da vidim. Crc moj, nemam više krampova. A moram da napravim jednu radnu tablu. Jer će ona biti od velike koristi u ovoj rupi u kojoj sam sad. Zato što mi treba kramp. Ja, stani čoveče, ja nemam ništa. Ja samo se zezam ovdje i nemam ništa, samo da vidim. Ja, čoveče, metal nisam poneo. Ali ne mogu da verujem. A dosta mi metal gore u kući. Ona kuća bez krova, što kisne samo bije. E, čekaj. Ona kuća, da Bog da onako da ostane. Nisam joj stavio krov, znači ona kisne non stop. Znači, bit će vlažno u kući, tepih, morat će na hemijsko čišće, ne vredi. Stani bre, dosta zezancije. Ajmo dobiđemo oko ovih, možda nađemo još nekog dijamanta, ili tako neke vrste, ali dobro, samo ovaj plavi dijamant postoji u Minecraftu. U čoveče, pa ovo je pravo leglo dijamanata. Zašto ovo mene da snađe? Nisam ja neki pronalazač ovih dijamanta, slabo pronalazim, neće mi ono dijamanti, ali evo, sad sam natrčao ovdje ko budala na šamar i ekstra. Imat ćemo dijamanata za sve neke predmete koje budemo htjeli da pravimo. Čekaj, stavimo i ovdje baklju. E, okej, ja mislim da je ovo kraj i početak ovih dijamanata, da smo skroz obišli. Okej, 4 komada. To je naša nada. Ajmo, uzet ćemo ta 4 komada. Bar smo radili nešto ovu epizodu korisno, znači našli smo 4 dijamanta. E, stani, ja nemam uopšte prostora, čoveče, nemam uopšte prostora da ostavim neke stvari, a imam 7 ovih daski, znači nemam ni prostora da napravim. E, ja, stani, da li da kopam pravo ili idem dole, a pravo ćemo idemo. Ovaj, nemam ni prostora da uzmem i da napravim kovčeg u koji bih mogao da odložim neke stvari, ali za to drvo moram izaći napolje, a meni se ne izlazi jer pada kiša. I je, stani, ovdje stigli smo skoro do kraja, pa ajde očistit ćemo ovo. E, oko njih, e, samo da vidim, crc moj, nemam više krampova. A moram da napravim jednu radnu tablu. Jer će ona biti od velike koristi u ovoj rupi u kojoj sam sad. Zato što mi treba kramp. Ja, stani čoveče, ja nemam ništa. Ja samo se zezam ovdje i nemam ništa, samo da vidim. Ja, čoveče, metal nisam poneo. Ali ne mogu da verujem. A dosta mi metal gore u kući. Ona kuća bez krova, što kisne samo bije. E, čekaj.
ona kuća, da bog da onako da ostane. Nisam joj stavio krov, znači ona kisne non stop. Znači bit će vlažno u kući, tepih, morat će na hemijsko čišće, ne vredi. Stani bre.